Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite program Radio Televizije Brus. Nacionalna služba zapošljavanja objavila je javni poziv u cilju realizacije mera i programa aktivne mere zapošljavanja. Tim povodom razgovarali smo danas sa Mirjanom Đurđević, savjetnikom za zapošljavanje u Nacionalnoj službi zapošljavanja Brus. Imamo znači 11 javnih poziva. Imamo javni poziv za samozapošljavanje, samozapošljavanje romskih lica, javni poziv za novo otvorena radna mesta, javni poziv za stručnu praksu, javni poziv za javne radove. Imamo javni poziv za stručnu praksu za sticanje posebnih praktičnih znanja i vještina, pa onda sticanje posebnih praktičnih znanja i vještina, to je takođe sasvim odvojen jedan program, odnosi se za nekvalifikovana lica. Pa onda imamo javne pozive za invalidna lica, znači za subvencionisanje zarade, za opremanje radnog mesta za invalida koji se zapošljava pod posebnim uslovima. Imamo onda subvencionisanje zarade za lica koji su primaoci socijalne pomoći. I imamo obuka na zahtev poslodavca. Znači ukupno 11 javnih poziva i sigurno da lica sa evidencije nacionalne službe mogu sebe da pronađu u jednom od tih poziva. Ono što je naša praksa, odnosno naša percepcija svih ovih događaja, to je da najveću pažnju nezaposlenih lica privlači samozapošljavanje, novo otvorena radna mesta, javni radovi i stručna praksa. Samozapošljavanje, znači uslov da bi neko mogao da konkuriše za samozapošljavanje, mora da prođe obuku preko naše službe od 2 dana, da popuni ovaj biznis plan i da bude na evidenciji nezaposlenih najmanje mesec dana. Znači to je ono gde nezaposleno lice može samo da konkuriše. Zapravo, ta obuka se odnosi na način kako se popunjava taj biznis plan. A mi smo uvijek tu, naravno, raspoloženi da nezaposlenicima pomognemo. Novo otvorena radna mesta, što je takođe jedan od poziva koji privlači pažnju nezaposlenih, to se zapravo odnosi na subvenciju poslodavcima za novo otvoreno radno mesto. Prednosti imaju lica preko 50 godina, ispod 30 godina, žene, romska lica, tehnološki višak i tako dalje. Naša opština je devastirano područje i po radniku dobija se 250.000 dinara za novo otvoreno radno mesto. Naravno ima tu uslova da poslodavac mora da je likvidan, da ne zapošljava lice koje je prethodna 3 meseca bilo u radnom odnosu kod njega i tako dalje. Ima tu nekoliko uslova, što naravno poslodavac koji je zaposlen uvijek može da dođe u nacionalnu službu da mu damo sve podatke precizne. Stručna praksa je isto jedan od poziva koji privlači pažnju nezaposlenih. Odnosi se i na srednju i na višu, odnosno visoku stručnu spremu. Najviše interesovanje je naravno kod nezaposlenih sa 7. stepenom stručne spreme. Ono što je prošle godine recimo bilo, to je da su samo privatni poslodavci mogli da konkurišu. Sad su proširili taj program čak i na javni sektor. Koliko će lica biti obuhvaćeno, to još uvijek ne znamo, ali javni sektor koji se odnose na prosvetu, zdravstvo i socijalnu zaštitu. Znači samo oni mogu da konkurišu za ova sredstva. Imamo stručnu praksu za sticanje posebnih znanja i veština, to traje samo 6 meseci. Obično je stručna praksa gde je priprema za polaganje stručnog, odnosno državnog ispita, ona traje 6 meseci za srednju školu, 9 meseci za višu i 12 meseci za visoku stručnu spremu. Imamo, kažem, javni poziv za sticanje posebnih praktični znanje i vještina, to je ono što se odnosi samo na nekvalifikovanu radnu snagu, ali kod nas nije baš mnogo popularno. Četvrti poziv koji ovako izaziva pažnju kod nezaposlenih su javni radovi. Ko će i kako će da dobije
javne radove, zapravo koji će kom poslodavcu će biti odobreno, to ćemo tek da vidimo. Ali prednost u tom javnom pozivu imaju korisnici socijalne pomoći, romska lica, tehnološki višak, naravno, i prvi i drugi stepen stručne spreme, znači uglavnom nekvalifikovana radna snaga. Nažalost, svake godine imamo malo nezadovoljstva nezaposlenih, svi ne mogu da budu uključeni u javni poziv, odnosno javne radove, ali uglavnom je dosta lica. Prošle godine je bilo 87 lica obuhvaćeno javnim radovima, što je naravno za našu sredinu priličan broj. Samo zapošljavanje, nešto o tome? Samo zapošljavanje, znači, rekla sam, mora da se popuni biznis plan, mora da se prođe obuka, 180.000 se dobija i uslov je godinu dana da se drži otvorena radnja. Naravno, trgovine, menjačnice, taksi prevoz, ne, kockarnice, to ne može, ne finansira se. Svi ostali, znači, proizvodni programi, uslužne delatnosti, naravno, to ima prednost. Imamo, recimo, primjer da je Pompeja nedavno otpustila 30-ak. 29. 29, eto, vi ste upućeni i znate bolje. Recite mi, imaju li oni pravo, ukoliko dođe do potrebe za radnicima, da konkurišu na ovaj javni poziv? Ne. Po ovim programima koje je raspisala nacionalna služba, ne, znači uslov je da nije smanjivan broj radnika. Da li će oni konkurisati po nekom drugom programu, mi zaista ne znamo. Mi govorimo samo o programima koji se odnose na nacionalnu službu, znači ono što mi znamo, to ne, za ovaj program ne. Oni nikad nisu ni koristili ova sredstva. Od kad sam ja ovde, ja sam ovde 8 godina. Nikad nisu konkurisali za ova sredstva. Da li su kod neke druge organizacije, zaista ne znam, a ovde nisu. U prošloj godini je, recimo, u javnom preduzeću Radio Televizija Brus ostalo bez posla dosta radnika, pa eto, vraćamo se ponovo na Pompeju, bilo je i još, naravno, u našoj opštini tehnoloških viškova. Znači, poslodavci će, ukoliko uposle nekog ko je bio tehnološki višak, u stvari moći da ostvari subvenciju. Moći će čak i ljudi koji su proglašeni tehnološkim viškom, oni imaju prednost maltene kod svih ovih programa. Znači, uslov je ono što moram da ponovim, da lice bude na evidenciji, da nije prijavljeno pre nego što se konkuriše i da poslodavac nije smanjivao broj radnika. Tako je. Znači, konkurs je otvoren 17. februara. 17. februara biće otvoren do popunjavanja kvote. Najverovatnije, ovo sve je raspisala nacionalna služba, znači to su isključivo republička sredstva. Zna se koje lice imaju prednost, malo pre sam rekla, lice iznad 50, lice ispod 30, romska lica, korisnici socijalne pomoći i tako dalje, žene. E sad, kolika će kvota biti za sam Brus, za opštinu Brus, zaista ne znamo, to se određuje nakon njihovih sastanaka gore, ali verujem, prošle godine smo dobili lepa sredstva od Republika, imali smo i sredstva koje su udružene sa opštinom, tako da je bio jedan fin program. Ja zaista, što se lokalne uprave tiče, imamo jednu finu saradnju, fino su išli ti programi sa udruživanjem sredstava. Ja se nadam da će ove godine biti takođe, mislim da do 29. treba da se podnese zahtev za sufinansiranje. I ja ću zaista, pošto sam član lokalnog saveta, tamo pri opštini insistirati da se taj zahtev podnese, jer mislim da je to korisno za samu opštinu i za sredinu uopšte ovde u Brusu. Naša ekipa, ekipa Televizije Brus, posetila je područno odeljenje osnovne škole Branko Radičević u Bogišu. Ova škola trenutno broji 9 učenika u 3 razreda, drugi, treći i četvrti. Učiteljica Slađana Tomić, koja u ovoj školi radi punih 20 godina, kaže da se škola ove godine po prvi put našla u situaciji da nema đaka prvaka. Bili smo presrećni, kaže, kada je učenik koji sledeće školske godine polazi u prvi razred došao u školu na dan Svetog Save i poklonio im crtež koji je sam nacrtao. Jasmina Janićijević,
Učiteljica je drugog i četvrtog razreda i sa njom smo zabeležili kraći razgovor. A koliko dugo radite u ovoj školi u Bogišu? Pa u Bogišu 4 godine. 4 godine. Pre toga ste radili? Pre toga sam radila u Ravnima i u Žunju. I deca su vam dobra, to vidim. Deca su izuzetna, znači mnogo su dobri, lepo sarađujemo, lepo radimo, napreduju, radujemo se svakom novom danu, znači stvarno su izuzetni. A koliko ih imate, vi držite u stvari drugi i četvrti razred? To je kombinacija, da, drugi i četvrti razred. Drugi razred imam 3 đaka, a četvrti razred 4. I dobra su vam deca? Deca su izuzetna, znači kažem, opet mnogo lepo sarađujemo, dobri su, poslušni su, vredni su, znači svaka reč hvale za njih, stvarno. I škola vam je jako lepa, pravi primer jedne lepe seoske škole. Jeste, škola je izuzetna, znači učionice su nam stvarno prelepe, toplo je, imamo igralište, držimo časove fizičkog vaspitanja zajedno sa drugim odeljenjem. Deca se igraju, druže, veseli su, razigrani, znači jedva čekaju kad će da dođu u školu da se igraju, da nisu u kući. Razgovarali smo i sa učenicima škole u Bogišu. Kaži nam kako se zoveš. Jelena Stojanović. Ideš u koji razred, Jelena? 3. I ti si odavde iz Bogiša? Da. Koliko ti dugo treba da stigneš do škole? Pa 15 minuta. Dobro. I vas u ovoj školi, u vašem odeljenju ima samo 2? Da. Ti i tvoj drug? Da. Je li ti malo neobično? Ne. Navikla si se? Da. Dobro, i kako je tebi ovde u ovoj školici tvoje? Vidim da je divno. Lepo. A kakav si đak? Odličan. Kako se ti zoveš? Strahinja Jočić. Učenik si kog razreda? 3. Strahinja, koliko tebi treba da dođeš do škole? 10 minuta. A kakav si đak? Jako vrlo dobar. Što znači može to i malo bolje? Da. Daješ sve od sebe? Trudiš se. U školi ti je lepo, vidim da vam je toplo, da vam je divna učionica. Jesi učestvovao malo u izradi svega ovoga? Jesam. Jelena. A prezime? Stojanović. U kojoj si razred? 2. I kaži mi, koliko ti treba da dođeš od tvoje kuće do škole? Malo. Blizu ti je škola? Da. I kako ti je ovde u školi? Mi smo videli da vam je mnogo lepo. Lepo. A kakav si ti đak? Odličan. Bravo, čestitam. A kaži mi, videla sam da su vam po zidovima divni panoi. Jesi li ti učestvovala u izradi nečega od ovoga? Jesam. Šta si ti pravila konkretno? Crtali smo i pesmice smo pisali. Kako se ti zoveš? Lazar. Lazar, a prezime tvoje? Vukajović. Koji si ti razred? 4. Kakav si učenik? Vrlo dobro. Dobro je to. Koliko tebi treba da dođeš od tvoje kuće do škole? 20 minuta. To je mnogo ili onako i nije baš? Pa nije baš. Dobro, i vidim da si ovde pored ove bubnjare, pored ove peći. Toplo ti je tu, dobro? Jeste. I svaki dan je tako? Da. A kaži mi, šta bi ti voleo da budeš kad porasteš? Lovac. Milica Radojković. Milice, o kojoj si ti razred? 4. I kakav si đak? Odličan. Šta bi ti, Milice, volela da budeš kad porasteš? Učiteljica. Zašto? Pa zato što volim da učim i da radim sa decom. Dobro. A kaži mi, koliko tebi treba da dođeš do škole od tvoje kuće? 10-15 minuta. Jel se raduješ? Da. I škola vam je lepa? Jeste. Jel učestvuješ ti možda u izradi nečega od ovoga po zidovima, a vidimo da je sve prelepo? Učestvujem. Šta konkretno radiš? Crtamo, pišemo pesmice, sastave. Škola je materijalno i tehnički opremljena na zavidnom nivou, što obezbeđuje i dobar kvalitet nastave. Poseduju laptop, videoprojektor, televizor, kompjuter, štampač i internet. Svih ovih godina, ističu, škola ima izuzetnu saradnju sa roditeljima, meštanima i lokalnom samoupravom.